svi koji dođu u Beograd prolaze kroz čuvenu Balkansku ulicu. A da bi ona zadržala stari sjaj, bila je preko potrebna rekonstrukcija koja podrazumeva zamenu kompletnih instalacija, vodovodne i toplovodne mreže koja u toj ulici nije nikada urađena. Ono po čemu je već dugo prepoznatljiva, a to je podloga od kocke, ostaće na veliko zadovoljstvo sugrađana. Nadam se da će naravno dobiti onaj stari, dobri, autentični izgled koji je ranije imala. Super je što je počela rekonstrukcija. Obzirom na to da je najavljeno da će biti ova ulica starih zanata, da li mislite da je to dobar potez? Jeste, i treba. Treba gajiti stare zanate. To je dobra stvar. Bolje da ostanu kocke, da liči na staru ulicu. Fantastično, pozdravljam. Mislim da je to ono što još preporučuje Beograd, da se bavimo onima što nam je vezano za naše poreklo i tradiciju. Za vreme radova svi kupci moći će da dođu do svojih prodavaca u ovoj tradicionalnoj trgovačkoj ulici, jer su iz gradske uprave i tekako vodile računa o tome da tokom radova bude ostavljen prolaz do lokala duž Balkanske ulice sve do Terazija. A Balkanska ulica je bila uvek starih zanata. Zadnjih možda 10-15 godina ona se promenila totalno i nije. Ali ja se iskreno nadam da gradski čelnici to što su obećali da će da ispune. Znači da vrate Balkansku ulicu u onom delu u kom je ona trebala da bude. Znači stasarin zanat imaju, ovo su sve lokali koji su po 100 godine stari. Tako da ako to ispune, ona će dobiti svoju dušu koju je imala 70. i 80. godine. Posle rekonstrukcije Balkanska ulica postaće ulica starih zanata, čime će se dodatno unaprediti turistička ponuda Beograda. U gradskoj upravi obećavaju da će izaći u susret starim zanatlijama i uz minimalnu nadoknadu ili besplatno im dati lokale na korišćenje. I ovo leto za mnoge će biti radno, budući da će osim Balkanske, novi izgled uskoro dobiti i Svetogorska i Radnička ulica. Biće potrebno malo strpljenja, pre svega vozačima, ali će njihov prolazak kroz te ulice za nekoliko meseci biti udobniji i sigurniji nego do sada.